Ako imate pare, možete kupiti što god želite na celom svetu. A danas ćemo vidjeti najgluplje stvari koje možete kupiti. Znate kada pada kiša, vi imate jedan kišobran. A tu je s vama neka druga osoba. Pogledajte, molim vas ovo. I ovo ljudi stvarno kupuju. Postoji kišobran koji je pao jednom. Koliko god bila najgluplja stvar ikada, ljudi, brutalno je. Najgore kad imaš samo jedan kišobran i svi se onako guraju. Ako želite da se kupate i gledate ovaj video u isto vrijeme, sada je to moguće ako kupite ovu najčudniju stvar s interneta. Poenta je da stavite vaš telefon ovdje i navodno neće da propusti voda, tako da možete gledati bez problema bilo koji video. Ovo je iskreno previše čudna stvar, ja je definitivno ne bih kupio. Zamisli neko ti hakuje kameru dok se kupaš, vidi sve, ne. Možete kupiti naočare koje su zapravo telefon. Vi gledate najnormalnije, ali sa ovim cool naočarima vidite apsolutno sve kao na vašem telefonu. Ne znam samo kako kontrolišete, to mi uopšte nije jasno. Vratim se mozgom kao kažeš hoću da uđem u Instagram i on uđe. Ime da čekite sa tu i apsolutno sve, tako da ne znam kako. Možda rukama ovako ispred, nemam pojma, ali samo je čudno. Pod hitno moram da znam kako se ovo koristi. Ima YouTube, sve imate ovdje. Sljedeća najgluplja stvar je ovdje čaša za dva pića. Ako želite da imate vodu i sok u isto vrijeme, evo vam ovo stvar, nikad u životu nisam video, ali definitivno radi, samo je čaša razdvojena na dva dela i možete nositi dva pića sa sobom. Zvuči korisno kad si ide u školu, ali ne znam da li bi dao svojih 50 dinara za ovo. To je jedino što imam. Napravljene su džinovske AirPods. Zašto? Znači ja stvarno ne razumem. Ovo je Bluetooth zvučnik, tako da više ne morate da nosite male one slušalice u ušima, nego samo imate ovo. Bukvalno imate dugmiće da ga punite i sve živo. Više vam ne trebaju male slušalice, sad imate veliku i mogu svi vaši drugari oko mene da slušaju. Zato što ove male glupe čujete samo vi i niko više što čuje ovo. Napravili su projektor za telefon i možete igrati igrice preko ovog. Priznat ćete svi da je najgluplja stvar ikad, ali koliko je ovo zapravo dobro u isto vrijeme. Znači imate bukvalno telefon, ali mnogo veći ekran. Možete da igrate apsolutno sve igrice na najvećem ekranu umjesto na ovako malom. Ja ne vjerujem, znam da treba da bude najgluplja stvar u videu, ali ovo mi se sviđa. Sve vas izazivam da zažmurite. Nemojte varati sve crno sad. I pokušajte da ostavite like na videu. Svako ko uspije, neka napiše dole u komentarima i stavit ću mu srce. Sad zatvorite oči i nemojte varati. Ja ovo ne bi uspio, ali ostavljam vama. Okej, šta je ovo? Već na početku izgleda jako glupo. Kome ovo treba? Znači samo uzmeš i sipaš sok u čašu. To je to. Zašto se ljudi trude da naprave ovako glupe stvari, Debra? Ko će to da kupi? Zar nije lakše da samo sipaš sok u čašu? Ako ne znate da vežete bertle, ovo je tu stvar za vas, samo zabrnete kao što vidite ovaj krug ovdje i to je to. Jako je glupo, ali nekome korisno. Ovo već nije okej, brate, znači ne možeš da budeš toliko glup, ne znaš ovo da iseckaš nožem. Prelako je, Debra, samo uzmeš bananu ili viršnu i samo iseckaš nožem, ne treba ti ova sprava. Ovo je sigurno najgluplja stvar koju smo danas vidjeli u videu. Zabranite ovo, molim vas. Ne možeš biti toliko glup da ne znaš da isečeš ovu bananu ili šta već, brate, kome ovo treba? Ja ću poludeti. Postoji automatska mašina za cepkanje ovih semenki. Niko nije toliko glupo. Svi znaju da cepkaju semenke nije toliko teško, zašto su napravili automatsku mašinu. Ovo je smiješno. Ne mogu da vjerujem da ovo ljudi stvarno kupuju. Za sad najgluplja stvar. Ovo je najskuplja i najgluplja stvar koju sam ikad video. Ljudi su napravili stolicu ili šta već treba da bude za vaš račune. I kao što vidite ovdje, to košta 500.000 evra samo da vi sedite i da igrate igrice. Zar nije jednostavnije da sedneš ovdje kao ja za stolom i da igraš? Ima i za noge i za sve živo. Da neki će reći da je ovo glupo, da se sviđa iskreno. Debra, napravili su igračku koju vi pomerate rukom. Treba da stavite samo neku narukvicu i to je to. Kako vi pomerate prste ili ruke, pomere se i vaša igračka. Iskreno, meni ovo kida, znači nije glupo. Možda se neko neće složiti sa mnom, meni se sviđa. Ja bi se društvo napravio trku ovih automobila, brate, ovo je prezabavno. Ako vas mrzite da pišete, imate ovu mašinu koja piše umjesto vas. Zvuči zanimljivo i malo je korisno, ali je glupo u isto vrijeme, brate, samo uzmeš i pišeš i smešta je da stvarno postoji ovakva mašina. Treba samo da je pomožete za kompjuter i to je to, ona će da piše sve što je na ekranu. Jeste dobra stvar, ali je baš glupo da se ne laže. Napravili su ovu ovdje kuticu preko koje stavite telefon i imate da da bude malo veća. Još jedna glupa stvar. Ako već možda sediš ovako uzmi kompi, to je to. Nema puno smisla osim ako nećeš igrati neku igricu. O, za igrice je brutalno. Zamislite da igrate igricu na telefonu tastaturom, to je bukvalno varanje. Bićete bolji od svih jer svi igraju na ekranu ovako. Okej, nije to glupa stvar, pa odložim reč. Napravili su maske koje imaju ekran, ljudi. Ovo je baš preglupo. Da li je moguće da neko ovo želi? Znači ti šetaš ulicom i sijaš ovako. Ljudi će bukvalno pomisliti da ste robot ili tako nešto. Ovo nije glupo. Napravili su brod koji je providan. Ovo je najpametnija stvar jer vidite ribice ispod i cijelo more, okej, ovo je predobro. Ne znam kako se to našlo u videu najglupih stvari, ali verujte mi ljudi, ovo je najbolja stvar koju treba da imate. Malo je strašno ako vidite ajkulu ispod, ali bar znate da je ispod vas. Napravili su naočare gdje su svetla u obliku srca, pa ne možeš ništa da vidiš, ovo je toliko glupo. Ono bi da ih stavim na sekund da vidi kakav je svet, ali malo je čudno. U kojeg god svetlo pogledaš, sve je u obliku srca, tako da previše je. Stvarno ga je previše, ne vidiš nikom. Zanimljivo je, ali u isto vrijeme najgluplja stvar koju sam ikad video. Ti ljudi su prešli nivo, pa zašto? Napravili su volan za telefon, to je sve.
se! Nije jednostavno da pomerate ovako. Pazite ovo sad, postoji uređaj koji se poveže sa vašim telefonom. Slikate bilo šta preko vašeg telefona, recimo neki papir. Imate ištampanu verziju toga, tako da možete da prepišete od nekog druga. Ako niste pisali na času, neki kaže da je ta stvar najgluplja na svetu, ali meni se sviđa. Ja već vidim kako bi ja to koristio i korisno je ako mene pitate. Tako da meni nije glupo. Nemojte nikome reći, ali možete i puškite svoj pšš. Dobro je Forest Cross, ako mene pitate, tako da nije glupo, zašto da to u videu za glupe stvari? Sigurno ćete mi reći da je glupo, ali meni se sviđa. Napravili su nastavak za telefon koji je mikroskop i možete da ubližate bukvalno sve. Okej, ovo mi se sad već sviđa, nije toliko glupo ako mene pitate. Ja sam bio opsednut sa mikroskopima da možete da zoomirate apsolutno sve. Još jedna stvar za koju ja mislim da nije glupa, možda ćete mi reći kao da je najglupija ikada, meni se sviđa. Možete vidiš apsolutno sve, okej, ako poklonite mi ovo ako je vama glupo. Ovaj lik je prešao nivo, on je najgluplji čovek na svetu, pored kreveta je stavio prenosivu WC šolju. Ovo smrdi meni već, brate, meni je muka. Fuj! Brzi ga da odlazi iz spavaće sobe do WC-a da kuda je kupio ovo. Ima tu kantor gde se zapravo skuplja sve. Sad ću povratiti. Zamislite da treba spavate pored tog smrda. Pa tu mu je baba, pogledajte ovo. Meni je muka od ovog ljudi, znači povraća mi se sad. Ovo nije normalno, bukvalno, znači meni već smrdi preko vina. Baci ovu kantu sve. Na TikToku je ovaj snimak postao popularan gde je kao iPhone 13, koji će zapravo moći da se podigne ovako i imate zapravo kao dva ekrana. Zvuči zanimljivo, ali malo je glupo i bespotrebno, ako mene pitate, tako da ne znam, možda i po... ne znam. Imam neki osjećaj da će ovakvi telefoni biti u budućnosti, ali malo je glupo ako razmislite kao šta će imamo ovoliki telefon. Tako da definitivno spada u najgluplje stvari ikad. Vidiš mene za dve godine sa tim telefonom. Čekaj, zašto? Samo možda iscediš pastu i to je to. Postoji uređaj koji zapravo ceni pastu umjesto vas. Nisu ljudi toliko glupi da im treba ovo ovde, tako da please. Ja bi se uredio da mi neko ovo pokloni. Pretpostavio bi da ta osoba misli da sam ja glup, jer stvarno nije teško da iscediš pastu. Kao šta će ti ovo sam? Ljudi kupuju rančeve za svoje mačke. Ovo je malo glupo, iskreno. Izgleda smešno, ali mislim da mačka nije srećna ovde. Možda i jeste, nisam vlasnik mačke, tako da ne znam, ali... ne znam što da mislim o ovome. Definitivno je malo glupo ako mene pitate, ali ja nisam vlasnik mačke, tako da ne znam, možda sam ja glup, nemam pojma. Vi ćete reći da je ovo glupo, ali meni se sviđa. Postoji stvar koju zapravo napunite vazduhom i imate bukvalno krevet gde god da se nalazite. Jednostavno imate vazduh i to je to. Možete ga lagano izvući i vratiti u džep. Na prvi pogled izgleda beskorisno, znam, ali samo razmislite da možete da legnete bilo gde, znači imate krevet u bilo kom momentu gde god da se nalazite. Zvuči zanimljivo ako mene pitate. Napravili su kofer koji je zapravo trotinet u isto vreme. Jeste glupo, ali još jedna stvar koja je u isto vreme zanimljiva, brate. Dok se mi mučimo da vučemo sa sobom kofer, ovaj lik bukvalno vozi svoj kofer. Što je sigurno mnogo bolje ako mene pitate, tako da nije toliko glupa stvar. Ali zato ovo sigurno jeste, pa čoveče, šta će ti to? Samo jednostavno radi trpošnjake, nije toliko teško. Postoji bukvalno sprava koju se vi uhvatite i kao lakše radite trpošnjake. Napravljeno je ovo ovde, najminijaturniji laptop za mačke. Ovo nije šala ljudi, znači stvarno postoji, možete kupiti na internetu. Vi sad mislite kao to je najobičniji papir, košta previše, znači nije uopšte jeftino. Ako želite da vaša mačka ide na online nastavu, uopšte nije jeftino. Iako je samo papir. Ljudi, to je to klipa, nastavno za svi video, ako jeste izuništavite like za drugi deo, kliknite dole da postavite deo Rockfema, najjače porodice na YouTube-u, a gore kliknite za prethodni video, tako da vidimo se svi na tom gore videu. Ćao!